Što se ovo desilo? Ljudi, zdravo svima. Ste ljudi. Sa mnom je moj drugaca i imam bolji facecam. Nego s telefonom. E sad imam jedan problem. Zašto si sjetko tu? Nešto ljudi radim u svakom klipu. Nije zbog toga. Jeste. Možda i zbog tekstu peka. Nije, tekstu peka nisi ja. Ja vidim stvarno jako to da radim. Moram još da radim fashion, ljudi moji. Da, ne, da si mi uvijek prečeš po te tome. To sam ga ja naučio, ljudi. Da. Ovako, znači moram da nađem... Šta si prešao? Tam da idem ovamo. Tamo? Ovdje znači. Ti si gledao moje klipove? Ne, samo sam mislio da tamo treba kad si gledao tamo. Uuu! E, kako je stao? E, ljudi ovako, kao što vidite, jednom kosu bit će klip o tome kako je, kako je Gorgonzola dobio novu kosu. Šta će pre, daj, izađe, taj klip ili... Ljudi klipova, bio sam nešto zauzit, pošto webcam je bio loš mnogo, pa ovako snimio sam GTA 5 i prvo mi radio, snimio sam jedan klip i sad mi ne radi, to je problem. Šta mi je biti razi? Ha? Šta ste rekaš? Eno mi je kuća. Eno mu je kuća. Svetljenja kao... E vidi, ti si tu bio. Gdje su pečurke? Na brdu, ma sjajno. To ti je sjajna strana kuća. A to? Ti, ali danas ti moj obožavac. Gledam tvoj klipa. Da, on je moj obožavac. Obožavac, pa ja imam svoj jedno. Da, ali danas ti moj obožavac, stvarno. Onako, ovako. Mislim, mi je stvoj kako da sviđaš što bi se mi sviđali. Ne, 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 si tvoj. I ti si isto kao ja, ti si napravio fraps i ja sam napravio kako skinuti fraps, nego sa mojim telefonom, to je mnogo bolje. E ljudi, izašao je novi 1.8 verzija. Ja imam novi kanal, Vesti Gaming na engleskom. Da, link će biti od oba kanala u deskripciji. A ako niste, možete da znate jedan moj kanal, Crazy ili ne? Ne, to nije moj! I bit će kao druga marka, Crazy LNB kanal, to je njegov markov kanal. Evo, stigli smo konačno, kao što se sjećate u prošloj epizodi, sam izgubio. Sve, upalo si u lavu, nešto ti upalo u lavu. Da, mislim da je moj obožavac to gledao. Šta, on mi nije obožavac, on je drug. Ja sam drug. Gledam neko tvoj klip, kao što sam gledao tvoj obaveštajni klip. A što nisi gledao kako da biti premium account? Pa imam taj klip. Ja sam tako preuzimao premium account. Uvijek se zezi. Zašto ne uzmiš svoj premium account nego taj? Mogu si da uzmeš tuket. Tu! Sa druge strane, samo sa druge, ne tu. A dobro, čekaj, ne mogu tu, treba da se odem. Možeš da ješ okolo, ne možeš tako. A što znaš? Eto tu, dole. Dole pa, nije tu, nije u tu. Gotov si. Možeš da prokopaš ono... Koja sam budala? Jao, joo, joo. Ti snimao? Ti si još ja snimao? Ne. Mislim da će da sličiš. Neću, moram da... Ljudi moji... Moraš da snimaš? Moram. Život! Tebe... Što bi to gličeš? Juuu... Što to gličeš? Vidimo. Ej ljudi... Kao što vidite, sad mi pešta... O, zlato! Nije zlato, šta je to? Šta lupaš? Nem ja taj texture pack. Htju! Oni su pomešali čankovi. Vidite da ti kažem. Ko je taj texture pack? Hoću i ja, ali će da mi sad... Ne važiš, treba ima 64 bita. Kako mi stiza? Ko kaže, ja mogu i... Jednom sam skinuo takav slim pack. Ko kaže? Možda. A kako se skineš? Lepo, da što sad skineš. Stvarno, to je toliko lako, ne možeš da... Ne, treba.
trebaš ovako programiraš. Da je reinstaliraš kompjuter. Klikaš, klikneš download, bilo gdje da ti se nađe s njim gdje što je... Tako što je... Ima se toga. Ali da... Vidite da. Šta ti vidiš? Okvu za ti. Da. Sjećaš se ona epizoda Sundjer Boba? Znam. Kada onako svi plankton jedno uči. Ja ne gledam Sundjer Boba. Je. Nikada nisam ne gledam. Zašto ne gledaš? Ono je retardirano gledičak. Uaa, pazi! Jaaa! Imaš sad rupu ispred svoje kuće. Mislim kućice na drvetu. To nije baš ispred. Kućica na drvetu. Mislim ispred svog rudnika. Pazi. Vidi, nije to tako. Ideš, tu, da, tu je, nije. Ajde, sad se ovako. Ako nisi gledao moje klipove... Sad to ide dole do maksimuma. Kako da mogu? Ne mogu, tebi je dobar taj sid, zato što ti imaš na vrhu, bre, lavu. To mora skroz dole ti je lava, skroz, skroz. Pa meni je lava, a to je su mi stavite stavite stavite. Imam ajde lične piće, da ću šan piće, za svaki slučaj još se ne maram hula piće. Ajde vidi. Ok ljudi, nadam se da vam se sviđa to ovaj moj novi. Tu sam svuda našao rude i tako dalje. To ti dole je obsidian? Tak tu. Ili bedrock? Sam poginuo. A to bedrock ili obsidian? Ih, još što se desilo? To boli crno. Ja... To stvari su mi nestale! Treba si odmah, ne možeš to da čekaš, to samo da ti se disponuju. Ljudi! Šta se sve ima? Metal, kramp, pickaxe... Nije ti nešto imao. Imao sam dosta stvari. A dobro, baš si spasio nešto od tih stvari. Neću morati da vratim. Ne, to ti se disponovalo. Ako ne čekaš dugo, to ti se samo disponuje. To oko minut na zemlji nešto nestane. Al da ljudi, ako vi znate. Ako je, ako ne znam, mislim da je ono kapra. Ja znam to o Minecraftu. Zato što je to jeste tako. Ako minut oko ček, ako čekaš oko minut... Bedrock. A da. Nešto što ne može da se probije nikad. Mislim u kreativu može. A, tu. Dobro. Što si tu radio? Okej. Ma, ja znam, šta je to? Ali nemaš više česku odbježe. Ne, ne, više pamis. Ni bak. Ja bih rekao da je... Da, jeste, disponovalo si ti se ako si čekao više od minut. Više da sam čekao više od minut. Pa jedan minut ako ti je stojalo tu na zemlji. Da znaš pluta kao Minecraft. Minecraft fizika. Minut leti. Šta ti? Jedan minut poleti i posle ne stane odjednom. Jeste, ne stala što te stane. Ovi, naš tamo tvoj telefon nešto neće... Ne mogu, sad si imam s internet. A, Marko rekao... Rekao kada... Ja mogu vrati da snimam, kada mi svako ulazi tako, ono rako. Mene niko ne pipa, me ništa babu. Snimam sa babom. Mislim, ne snimam sa babom, ona čuti i gleda svoju seriju. Ono malu devojčicu kolje, onako. Ali? Da, kako. Gledam i ja to. Ja to ne gledam. Jer si glup! Nisam glup, ja ne gledam te turske serije. Klasijak.
prosio ti, daj dinar, daj dinar, daj devojčice, imam te bre, idemo da se kupamo. Besplatno kupanje, hoće besplatno kupanje, u Rasini. U Turskoj imaju Rasinu, 100%. I ogromno, znam, fora. Sad nam mora. Šta? Fora sad nam mora. Znam. A ja tam bio mali dječak kad su me oteli. Onda su me oteli djeci. Onda me doveo do Hitlera. Hitler me je... Onda... Ispala da mi Hitler bila, bio deda. Pa da, pa ne znam kako sam onda znao srpski. Dobro čuti. Dobro. Ispala da sam ja šutnu slučajno dedu u onu nezvodnu stvar. Zato što nisam znao da mi je deda. onda su mi... Ali nešto možda... Ej, imam ugalj, ali mi treba drugo. Baš si spasio ugalj. To je sve bitno. Spasio si ugalj. Ugalj je bre najbitnije ovdje. Znam. Znam šta ćeš da radiš? Da jedeš zato što ćeš da umaš od vladi. U igrci. Ja sam jednom snimao tak... klip koji nisam... koji nisam izbacio. I onda sam rekao babi kad sam bio kod babi i dede. Ne kod one babe koje ja živim, nego kad sam bio kod babi i dede. I onda sam snimao. Ja sam kao, ja trčim! Ne trčiš bre? Ma trčim bre u igrici! Gde misliš da trčim? Ležeći? Ovako, imam nogice na leću, sam ovako. Znaš, ja serijal imam, to sam jedan ja od YouTubera smislim. Facebook igram. Ja sam toga ni setio, haha, presigo sam. On sam se setio da igraš neke... Nogice na... Na neke sajte. Bilo koje. Da, Happy Wheels, ja ću to da snimam. Bravo, konče. Gold! Gold! Gold nugget! Ne treba ti to ništa. To je bezvezno. Mislim, za mene jeste, samo golden apple ti je dobro za to. I, znaš ti kako se pravi golden apple, a? Znam. Staviš apple, ono, krenega gold. Nije gold, gold nugget. Gold nugget, zlata noga. Ne, ono malo od... I, možda imaš tamo dovoljno gold... Gold nugget, zato što treba ti da okružiš sa gold nugget. Noge! Nogice od zlata! Samo kad ih prokopaš, one beže od tebe. Igram u FIFA! Gdje? Lako kada sam... 13 minuta smo snimali. Ugužio... Aha, sećaš se što si stavljio tu vodu? Šta? Ono... Sad si se setio, znao kako si to hodao. Tu je krah. Lalalalala. Evo ga aca. Ja sam aca, ja sam aca, ja sam aca, ja sam aca, ja sam aca. A tebi se vidio taj skin, meni da. Sam nitko aca. E, da ti kažem. Što? A, glad. A, da. Bile bil pršt. To stvarno može da te ubije do smrti? Ne može. Može. Ti bio Enderman? Da. Da bi uzgao. Može da te stvarno ubije da... A da. Vidiš da ne može. Nego to mnogo sporo traje mene. Ja sam jednom umro od glade. Ne verujem. Dobro. Sam ćeš da vidiš. Kada sam me spita, dada sam GTA 5 i kliku 16. 300 i naša njih je rekao GTA 5. A baš manje. A vidi stvarno, ne možeš da umreš u kladi. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Kako sam onda ja to umro? Ha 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 ha! Sigurno me ubio jedan Enderman. Ha! Kam ja to radi? Smeni si. Pogudeo si i zakopao si i izlaz. Sad ne možeš da izađeš bez krampa. Gold noge. Njej! Iskače zlato na tebe. Gold noge. Ne! Ne, ubija me zlato! Gold noge. Zlate noge. Da gledaj konju ovde! Konju! To tvoj!
Ti oni su prvo da mogu da izađu ovdje. Ako staviš na hard, to sigurno može da te ubije. Može da te ubije glad. A ono, šta si ti stavio? A? Ja sam stavio s čovjeka, Dobro, na hard može da te ubije. Ovako, kad imaš pola srca na normal, treba ti ti mnogo dugo da umreš. A na easy ne možeš uopšte. Zamisli na peaceful, to ti sigurno treba 5 godina da umreš. Od gladi. Ok, sad mi treba neka hrana. Šta će mi onda hrana? Pumpkin. Zašto ja skupljam hranu? Kad ne mogu da umrem od gladi. Zamisli to. Zato moram da pravim nešto. Staviš normal? Ne treba ti hrana nikad. I ideš ti, ne treba ti hrana dok jednom sam. Šta hoćeš? Ogi. Šta? Pitao ti piće da li želiš da ideš na krize. Hoću. Žac. U 15 do 6. Ja moram da pitam ovi bak. Baba! Hajde, ali ste da napravljenje. Da su neko liste slušalice, izgledaš ekstremno. Kad svako koristi slušalice, a ne uključi ih dole, izgleda ekstremno. Ekstremno! Ekstremno! Do koske! To je onaj... Epa, da li vas boli tabani kada hodate po kamenu i staklu? Aha, epa više nije problem. Izlazno će postaje nove iksice. Ona mu roze. Čeka, hodate po svemu. Roze. Pogledajte. Opa! Po drvetu! Po drvetu! I po drvetu! Da ti kupite nove iksice. Mene... Nazovi Aču da dobiješ ih ti nije! Aču pas! Ti si to car. Aha, da. Kaži broj bre, da me pozovem. 06-4-3-0-0-3-8-0 ne priča više dalje. A jedna mi crvena. Halo, Aco! Mogu tvoje nove čizme! Čekaj bre, ne zoveš mene da dobiješ čizme, nego popust! Šta ti je bre? Halo bre! Nisi normalan! Ajde, ćao. Ma pustite me, eto, pozvosti me, sad imaš popust! Halo! Maršli sam ubatim kroz prozor telefon. Ubio sam ga i dobio sam bol! Obrate, pola iskorišćenu! A pazi ovo, ja sam obično... Ajde, sam pola srca! Zašto da napraviš krevet, da se stalno stvoriš tu? Ok, bolje da uzmemo da napravim grad. Krevet? Grad? Napraviš grad? Bed! Ne pravi se tako bed. Bread, mislim. A, bread. Onda ćeš da se stvoriš tu. Kada uzmem krevet. Ma. Sveti hleb. Samo trebamo da stavimo unutra lavu. I uzmemo iz lave i eto nam krvna hleba. Šta ti je? Onda ga tamo uče iskrem toliko. Dva breda i to ne da. Dva breda. Ne, mogu si da umreš. Pa zna. Mislim, ne možeš samo na hard, možeš da umreš. Ne, ne, to... Brzo! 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 O, ma, aj vidi. Razvali tabeli kada hodate po kamenu i staklu. Aha, jer više nije problem. I zato što postoje nove iksice. Iksice vam igračava da hodate po svemu. Lišć. Nazovi Tmila, nazovi još jeftinije. Koga? Nikodna. Evo, ja sam još. Halo. Dobro, ćao. Kako meni mi umutaš? Ne! Da si izbrisao ovaj klip. Ne smijem njega da spomenim. Da si ga izbrisao. Neću. Ja mislim da gleda gdje imaš tri ovdje. Dobro, i onako te imaš. Dobro, bar niko neće da priča. Pozdravljam, Milana! Vidi, brate, ono stvarno liči kao na hlebu onaj koji se stavio. Čekaj. Jesu mi je glavno. Ne moraš tako, moraš. Čekaj, kako ti treba majstore?
treba da bude puno hleba, mislim da ti bude sve to puno, da bi se, da bi ti se stvarno jedno crce. Ali zato, Aco. Vidi, u nadalje je to bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Pa, pa!